Posle lažnih dojava prethodnih dana o postavljenim bombama u tri tržna centra, četiri studentska doma, Zoološkom vrtu, Muzeju Jugoslavije i Železničkoj stanici, jutro se stiglo novo upozorenje da je u više od 100 beogradskih škola postavljen eksploziv. Dojava o bombi stigla je za Niški aerodrom, a sve se još jednom ispostavilo kao laž. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. O ovoj i mnogim drugim temama imam zadovoljstvo da razgovaram sa potpredsednikom Srpske napredne stranke i gradonačelnikom Novog Sada, Milošem Vučevićem. Gospodine Vučeviću, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan vama, vašim gledaocima. Hvala vam na pozivu. Da li je, evo da vas pitam na početku, i u Novom Sadu bilo dojava o postavljenim bombama? Ne, ne. Ali zaista, evo, kao građanin, a kao i neko ko je deo politike, sa zabrinutošću pratim sve ovo što se dešava, rekao bih, prethodnih 48 sati i nikad nismo imali ovako očigledno organizovanu akciju. Naravno, to je sa pitanje za bezbednosne strukture i siguran sam da ljudi koji su odgovorni i ozbiljni u ovim pitanjima dobro rade na otkrivanju ko je ovo organizovao. Ovo da se slučajno desilo, teško. Jasno. Bilo bi zaista veliko iznenađenje. Ovo nije da neko ima neki kontrolni u nekoj školi, pa se, ne znam šta, džaci, deca, da kažem, organizuju ili ne urade tu glupost, ili neko ima neko suđenje, pa u sudu se prijavi bomba da bi se odložilo neko suđenje. Ovo mi deluje kao nešto što je organizovano. I miriše me i da je sa spolja. A zašto se prema vašem mišljenju to radi? Zašto? Moguće neko vrši destabilizaciju države, moguće neko šalje neke poruke. Ne znam, nemam ja dovoljno informacija sa mog mesta i iz ovih poslova kojim se ja bavim, koje sam fokusiran, nemam dovoljno protok informacije i činjenica, ali... Jasno, pitam vas čisto za mišljenje. Ovako gledajući kao neko ko prati sve to, deluje da bi ovo moglo biti organizovano upravo na polju destabilizacije države. Pravlja osjećaj nesigurnosti, trošenje resursa, energije. Je li to deo tog, pretpostavljam da jeste, hibridnog rata za koji se govori? Da, po meni da. Po meni da. A imali smo kanonadu tih lažnih poziva, dojava o bombama na letovima Air Srbije prema Ruskoj federaciji. Hoće ga znati, ne kažem da je to iz iste kuhinje, nemam pravo to da kažem, nemam informaciju, ali da je ovo organizovano, rekao bi da jeste. A čudna je koincidencija zaista. Ponavljam, to je moje mišljenje. Da, da, jasno, pa jasno. Mislim da je organizovano i mislim da to ide s polja. Dešava se, čudne se stvari dešavaju, evo i ovi Poljaci koji su prevedeni, govore o tome. Da, mislim da je učeo u Čačku, da. Što ne znači da je povezano opet sa ovim. Da, jasno, jasno. Ko šta radi? Zato kažem, dakle, koincidencija nekako. Ne znam, ja ne mogu da isključim ni zapad, ni istok, ni sever, ni ukad, pričam ome, ako je tačna pretpostavka da bi ovo moglo biti organizovano s polja, bez neke dramatizacije, bez neke sada pravljenje tenzije veće nego što treba. Treba racionalno, odgovorno, profesionalno pristupiti, naravno, analizi svega ovoga od strane oni koji su zaduženi za bezbednost i da vidimo gde ti putevi vode. Verovatno ćemo dobiti informaciju u nekom vremenu koji je ispred nas. Dobili smo, evo spomenuli ste te pretnje vezane za letove za Moskvu. Ispostavilo se da jesu te dojave stizale s polja. Međutim, postoji verovatnoća da one mogu da stignu i sa teritorije Srbije. Dakle, ništa u ovom trenutku zaista ne možemo da isključimo. Ne možemo da isključimo. Ali mi je čudno ovako velik broj dojava, ovako organizovan, sa takvim porukama. Ja sam čitao tekstove. Upravo tako, da. Nije to do sad bilo. Apsolutno nije. I to, kažem, krenulo je juče jače, a onda je danas potpuno jedna eksplozija, gotovo blokada dela institucija u Srbiji. I odmah su počela nagađanja. Dakle, ovde u Srbiji nekako kao, bar se tako čini, da je polarizovano društvo u tom smislu. Jedni tvrde, evo, stižu pretnje sa Zapada zato što nismo uveli sankcije Rusiji. Drugi opet tvrde da je ovo očigledna pretnja, odnosno upozorenje šta bi moglo da se desi ukoliko uvedemo sankcije Rusiji i tako dalje i tako dalje. Dakle, zaista nezavidna pozicija. Nezavidna svakako, u svakom aspektu. Da vam kažem, ovakve situacije su vrlo atraktivne za različita mišljenja i analize i svako ima od nas neki stav, svako od nas voli, Srbi vole posebno da se bave
dubljim nekim analizama i teorijama. Ponavljam, važno je da ovo dobro izanaliziraju one koji su zaduženi za pitanje bezbednosti u našoj državi. Govorim o policiji, bezbednosti, informativnoj agenciji, vojnoj i vojnoj bezbednosti, obaveštenoj kogod. Već treba da budu uključeni i da, naravno, državni vrh dobije i pravu, tačnu informaciju. Možda će biti nešto sasvim treće, odnosno ono što sam ja izneo kao neko privatno razmišljanje. A da sada poletimo, da nam to neko šalje poruke tamo gde sunce izlazi ili gde sunce zalazi, neće nam pomoći u razumevanju i sagledavanju svega ovoga. Ko zna ko i zašto i kako radi, ali ono što bih mogao da zaključim jeste da je neko ovo osmislio na destabilizaciji države, na uznemiravanju javnosti, na stvaranju osjećaja nesigurnosti, potencijalne panike, na crpljenju resursa i energije državnih službi. To je nesporno. Ali ste sigurni ili kako je vaše viđenje zapravo toga? Postoji li u državnom aparatu još uvek oni koji su za jedne ili za druge? Dakle, da li je to... Pa da vam kažem, intimno ko za koga navija i šta priželjkuje, to je jedno. Ono što... Dakle, izvinjam se, i politički i bezbednostno. Dakle, što se tiče politički i bezbednostno, ja mislim da je većina ljudi koji su na odgovornim mestima nesporno lojalna državi Srbije, a ne drugim državama ili drugoj državi, već samo državi Srbije. Da li su različite osjećanja, da li su različite navijačke sklonosti, to sigurno ima, toga sigurno ima, ali to nije opredeljujuće, odnosno nije odlučujuće. Ljudi koji su na najodgovornim pozicijama imaju samo jedan tim, jedan klub, a to je naša otadžbina Srbija. U to nemam dilemu. Kada govorimo o pritiscima na našu zemlju, dakle, oni se zaista u ovom trenutku u najvećoj meri odnose, pored naravno pitanja Kosova i Metohije, koje je aktualno već dugi niz godina, dakle, odnose se na uvođenje sankcija... Aktualno od Balkanskih ratova, od Berlinskog kongresa, da budemo iskreni. Kosovo i Metohija su aktualni od 1878. godine. Ili od boja na Kosovo, ako bi teli baš da idemo predajko. Zašto je to bitno? Ne da bi se zaglavilo u istoriji, nego samo da bi svi razumeli. Nije problem koji je nastao pre 5, 10 ili 25 ili 30 godina. Problem Kosova i Metohije nije nastao od Slobodana Miloševića. I Kosovo nije uspeo niko da reši. Ni Obrenovići, nije uspeo ni kralj Aleksandar, nije uspeo ni Tito, a onda smo videli kako su okliznuli i Milošević, i Koštunica, Tadić okretao glavu i bavio se drugim stvarima. I naravno, imamo Aleksandra Vučića, od koga se valjda očekuje da on sada u 10 godina reši ono što nije rešeno u vek i po. Pri tome, svi navijamo da pogreše. Kad kažemo svi, ne mislim, bukvalno svi. Razumljivo. Naravno da navija većina naroda, govorim političkih aktera. I svi navijaju da pogreše da bi mu zamerili. Ili da je nešto izdao, što se inače priča 10 godina posle nekih izbora, Aleksandar Vučić će izdati Kosovo, priznati takozvano nezavisno Kosovo. Ili se čeka da uđe u neku konfrontaciju ne sa Albancima, pošto mi s druge strane nemamo Albance, nego imamo patrone takozvane nezavisnosti Kosova, govorim o zapadnim silama, da to ne uobličavamo u neke druge forme, i da mu se onda kaže, pa ti si nas sad doveo opet u sukobu, konfrontacije, vodiš nas u izolaciju, evo šta nam radiš, nećemo će putujemo, nećemo će da normalno živimo, ili da napravi neki dogovor za koji će se reći, pa ti si nas izdao. To kom je nekorektno i kukavički da neko čeka Aleksandra Vučića na pitanju Kosova i Metohije, koje niko nije rešio, ponavljam, od Berlinskog kongresa. Ovo da mi neko kaže kad je bilo rešeno, pošto sve što je se činilo da je rešeno, trajalo je svega par godina i posle toga je išlo u dalju komplikaciju. Ili doba kraljevine, SHS, mi smo imali vojne operacije. Vojne operacije na Kosovu. Vojska je morala da interveniše za vreme kraljevine SHS da bi smirivala Dreničke ustanke ili već gde god su se dešavali
od strane Albanaca. Da, to jeste kroz istoriju. Ajde da se vratimo u sadašnjost. Hoću da vas pitam, dakle, kada govorimo o pritiscima u najvećoj meri danas, u ovom trenutku zapravo, oni se odnose na uvođenje sankcija Rusiji. Interesuje me vaš lični stav o tome, s obzirom na to da je lider Srpske napredne stranke govorio, dakle, da u stranci postoje oni koji su za sankcije, oni koji su protiv. Dakle, da stranka apsolutno nije jedinstvena po tom pitanju. Moj lični stav je da treba podržati Aleksandra Vučića u politici koju je vodio i koju vodi. I da niko od nas ne treba da mu otežava ono što možemo pomognemo. Ne možemo mnogo da mu pomognemo, pošto je pritisak na njemu. Dodatni pritisak je na njemu zato što je ubedljivo pobedio na predsjedničkim izborima. Možda to zvuči sad paradoksalno, ali njegov legitimitet pojačava nivo, stepen i težinu njegove odgovornosti za sudbinu Srbije i svih njenih građana i celokupnog srpskog naroda, ma gde je oživeo. I niko, ni u SNS-u nema pravo da radi ličnih afiniteta ili navijačke sklonosti ili možda obaveza prema nekim drugima se opredeljuje. Nego da vidimo kako možemo da čuvamo našu otadžbinu. Kako možemo da čuvamo Srbiju. Ja se nadam da će Srbija uspeti da zadrži ovaj kurs koji je sve teže i sve manji manevarski prostor. I fenomen je da je Srbija ta mala država na brdovitom Balkanu sa svojim predsednikom, svojim narodom uspela da, evo, 80, 81 dan jedina se odupre toj histeriji koja postoje u zapadnoj hemisferi protiv Rusa, a da s druge strane ne ode ni na drugu stranu i u neku samoizolaciju i u destrukciju. I to je nešto o čemu će se pričati i šta će se izučavati. I ja se nadam da ćemo opstati na tom kursu. To je moje intimno osećanje i želja. Ali ću nešto reći i kao čovek, i kao pravnik, pa onda i kao političar. Ako neko nešto i potpiše, a pod grlom mu je nož, ili mu je porodica uzeta kao taoci, a možete li da ga osuđujete? A možete li da ga osuđujete da je to uradio drage volje, slobodne volje? Možete li da osuđujete nekoga kada nešto napiše, a pri tome mu bukvalno nož stoji pod grlom? Da mu kažete da je on ne znam šta uradio. Koliko smo daleko od te situacije? Ovo nisam rekao da bi najavio bilo šta. Ili ja nemam ni saznanja, ni informacije, osim onog što čujem isto kao i svi vi, možda nešto više kad imamo sastanke. Ovo nije alibi priča. Ovo je samo jedan realni scenarij, odnosno ne scenarij, nego realno sagledavanje okolnosti pod kojima funkcioniš. Pa ja mislim da je nož vrlo blizu naše grla već 80 dana. A izjavili ste, poznati ste dakle po tome da kažete zaista ono što mislite. Evo rekao sam, ne možem ovo jasnije i slikovitije. Spomenuli ste u jednom trenutku obaveze prema nekima, a kada ste govorili o ljudima iz Srpske napredne stranke, ali postoje takvi? Pa verovatno postoje. Verovatno postoje. Verovatno postoje oni koji se stalno nešto dodvoravaju ambasadorima, stranim emisarima, koji su isključivi. Na visokim funkcijama. Koji kukuriču pre vremena, koji govore suprotnog stava stranke, predsednika, države. I na visokim pozicijama. Pa ti su interesantni. Nije mi interesantan predsednik nekog mesnog odbora. Pa zato što ste izjavili... Redko ko funkcioniruje interesantan mesni odbor. Ali u prethodnom delu emisije ste izjavili da svi oni koji su na najvažnijim državnim funkcijama... Ja sam govorio o bezbednostnom sektoru. Aha, pa dobro, da budemo tu samo precizni. Ako govorimo, da me vratite na ono prethodno pitanje, ono su u uvodnom delu, koliko su pouzdani ljudi, rekao bi da u sektoru bezbednosti, govorim pre svega o profesionalnim ljudima, govorimo o sastavu i vojske i policije, bezbednosti informativne agencije, bezbednosti službe vojske, mislim da su tu na čelu patriote i verujem da je tako. I verujem da je njima samo jedna država na pameti i u srcu, a to je naša otadžbina Srbija. Da nose srpski grb, da nose našu zastavu,
da pevaju našu himnu i da su obavezani i amblemima i zastavama svojih jedinica, koje su često bile i krvlju natopljene u velikim i odlučnim bitkama. Verujem da su na takvim mestima ljudi koji su patriote. Za razliku od političkog. Od političkog, pa nisam, i ne možete da generalizujemo, molim vas, ni političari. Ne, jasno, pa naravno. Ja ću čak da kažem, manjina može da ima obaveze prema nekima drugima. Ne većina, svakako. Onda bi SNS nestao. Apsolutno većina nije... A članstvo, apsolutno čvrsto i uz predsednika i državu. To nemojte da imate promil sumnje, što je najvažnije. 99,99% ljudi je uz predsednika to što radi. Govorimo o Srpskoj naprednoj stranci. A sada oni 0,01% obično su lepo pozicionirani. Nisu brojni, ali su dobro pozicionirani. Brzo nam ističe vreme, imam dosta pitanja. I ostali politički faktori, evo da porazgovaramo još malo o tim famoznim sankcijama. U Srbiji su se opredelili po tom pitanju. Izuzev, na primjer, još uvek nejasnog stava Vuka Jeremića, ali i Socijalističke partije Srbije. Evo, to me, na primjer, zanima. Jeste li možda razgovarali sa nekim od socijalista u Novom Sadu, na primjer, vezano za njihov stav? Pa ne, mi imamo pristojnu komunikaciju što se tiče grada i tu smo 10 godina, zajedno vodimo Novi Sad. Nekim stvarima mislimo isto, nekima ne. I to je prirodno, to je normalno. Ne, nismo otvarali te velike teme. Naravno, gde god ja sednem i privatno i da kažem, i poslovno, službeno, uvek neko se dotakne ovog sukoba i ljudi... Ono što predsednik često daje kao paradigmu, film Tri karte za Hollywood, to je odmah kreću podele, ko kako vidi. Svi su ratni stratezi, svako se razumeo na oružanje. Interesantno mi je, to ljudi koji nisu ni služili vojni rok, danas su postali vrhunski vojni stratezi, gledajući internet ili prateći stvari kroz internet i kroz savremene tehnologije. Ljudi koji nisu nešto više politici, postali su geopolitički vrlo potkovani ili daju neke observacije. Ja najčešće gledam da ćutim, ne da bi se plašio, kažem svoj stav, ja sam rekao, vrlo jasan moj stav. Moja želja da država Srbije istraje na ovom putu. Ne mogu nikog da osudim ako mu je nož pod grlom. Bio bi kukavica i bio bi neiskren da ga osuđujem. A ako možemo pomognemo predsedniku, ajde da ne pričamo baš svi sve gluposti i da se u sve mešamo, nego ga pustimo da vodi državu. A to ne znači da nemamo pravo na različite mišljenja, to ne znači da nema pravo na kritiku opozicija. To ne znači da ne moram, da ne treba da mislimo različito. Treba, nije to spomenuto. Nemojte da otežavate. Najgluplje i najluđe što čujem, i to pre svega dolazi s ovog desnog bloka, je da predsednik i država nije pokazala sve karte kako će i šta da radi. Pa naravno da nije pokazao. Pa kako to mislite? Da unapred pokaže sve naše prednosti ili mane u odnosu na sva osetljiva pitanja, po pitanju Kosova i Metohije, po pitanju regiona ili po pitanju rusko-ukrajinskog ili, bolje kažem, sukoba Rusije i NATO pakta ili zapadne hemisfere ili zapadnog dela, pre svega Evrope i Sjedinjenih Država. Kako mislite to da unapred govori? Šta da javno dele? Šta kaže, mi ćemo pod opcijom A da uradimo ovo, a ako bude B, mi ćemo da odemo na polje G, kao da podeli, pa onda mi svi da analiziram. Popustite ga, pa postoje neki, što je rekao i Dragoslav Bokani, dribling krene desno, pa levo, pa mora da probije protivničku odbranu ili da zadrži protivničkog napadača. Pa najbolje da pokažemo sve što ćemo da radimo. Šta nam je i taktika, a šta nam je i strateško razmišljenje. I šta nam je opredeljenje. Pa jedino mi da pokažemo sve karte odmah. Pa da vidiš čime raspolažem. Pa ne pokažu oni prvo karte. To je neozbiljno, ljudi, da očekujete da neko sam sebe praktično deplasira i da izgubi na nekoj prednosti, ako uopšte možemo govoriti o prednosti, gotovo hipotetički. Pustite bre da vodimo državu, da vodi državu, da vodi računa o državnom nacionalnom interesu. Pokazuje 10 godina. 10 godina nismo izgubili ništa dok je Aleksandar Vučić na čelu države. Pa gde smo izgubili? Na ekonomiji, na bezbednosti, u kulturi, u sportu. Gde smo izgubili? Nigde. 10 godina priča, izdaće ovo, prodaće ovo, uvešće ovo, zabraniće ovo.
Me to podsjeća kao razgovor dva supružnika. Prevarit ćeš, pa nisam te prevario ili prevario. Ne, ti ćeš, ja znam, ti ćeš me prevariti. Pa nisam te prevario. Ali ja znam šta ćeš ti uraditi sutra. I prođe sutra i on preko sutra opet ti ćeš me prevariti. Pa nisam ništa uradio. Ljudi, ajde se samo da racionalno pogledamo to. 10 godina čovjek radi na podizanju države. I sad su najteže okolnosti. I sad svako očekuje da otprilike pokaže svaku zamisao da podeli unapred šta će Srbija da radi u određenim okolnostima. Spomenuli ste taj desni opozicioni spektar. Ajde to je takozvana šesta kolona. Da, najinteresantnija ta pozicija SNS-a. S jedne strane nas, ove koje ja ću svrstati u petu kolonu, to su stranke leve orijentacije, crveno-zelene koalicije, sve te priče. Oni nam gore smo mi četnici, klerofašisti, nacionalisti, konzervativci, da. A onda ovi sa desnog bloka govore da smo mi lažne patriote, izdajnici, da ne podržavamo Srpsku crkvu, da ćemo izdati Kosovo, ostaviti Republiku Srpsku, uvesti sankcije Rusima. I onda nemaju nikakav problem sa sarađuju međusobno. I tad im te teme nisu problem za saradnju. I ovima sa leve strane, i ovima sa desne strane. Kad je pitanje vlasti, sve to što stavljaju SNS-u kao zamerka, neosnovano, u najvećoj meri, nije prepreka da oni sarađuju. Da, vratit ćemo se na to pitanje vlasti. Ali hoću samo ovu stvar još da vas pitam. Dakle, evo, osim, rekoh, Vuka Jeremića, ostale stranke, opozicijne stranke su izrazile negde svoj više manje jasan stav u uvođenju sankcija. Kažem više manje zato što, na primjer, demokrate bi da uvedu sankcije ruskom rukovodstvu, a ne bi građanima Rusije. S druge strane, stranka Sloboda i Pravda je promenila svoj stav od pre izbora. Oni su rekli otvorno, Marinika Tepić brutalno za sankcije Rusije. A zanimljivo, na primjer, koalicija Moramo jeste za uvođenje sankcija, ali neće da glasaju za to. Nego Vučić da glasa. Zato što negde navodem da bi time pomogli Vučiću. Kako gledate na sve te stave? Kakvu poruku, na primjer, šalje izjava nećemo glasati za to što je naša politika i što mislimo da je dobro za građane, zato što to nekako predlaže Vučić ili pomaže Vučić ili kako god? Mislim da ste i kroz pitanje dali odgovor, verujte. Da ništa tu nemam da dodam i bilo bi svaka reč. Bukvalno suviše. Nema tu politike, nema tu ni stava, tu je kukavičluk, sebičluk i gotovo ratno profiterstvo. Ako mogu želim nešto da se ušćari, da se nešto dobije, ko će da iskrvari, ko će da izgine, šta je njih briga, to je to. Pazite, mi smo sankcije, ali nećemo glasati, to nek Vučić izglasa, ali mi to inače želimo da izglasa. Ali ćemo ga napasti što izglasa. Da, zaista jeste. Paradoks. Neko bi rekao i da ne preteram, ali pomalo je šizofrena situacija. Kukavičluk i bezobrazluk. Šizofreno je, lepo ste to rekao. Mi smo za to, ali kad dođe na glasanje, mi to nećemo da glasamo. Ili nećemo za to da glasamo. Čudno, zaista jeste. Govorimo opet hipotetički, ali nema glasanja o tome. Nije nešto što je aktualno, u smislu da je neki plan krenuo. Da, jasno, naravno. Hipotetički govoreći, ali ajde ovo da vas pitam. SPS je u kampanji zauzeo jedan tvrdo, ja ću reći, proruski stav. Meni nejasno, mislim da to niko nije pričao o tome iz vlade. Kada se vlada izjašnjavala, mislim da je to bila rezolucija Evropske unije na početku sukoba, rusko-ukrajinskog sukoba, tada su dvojica ministara iz SPS-a u aktualnoj vladi bila uzdržana. Nisu glasale protiv. Nisu zauzeli neki proruski stav, nego su bili uzdržani. Da. Zato sam vas i pitao malo pre, jeste li možda razgovarali sa nekim iz SPS-a o tome? Ja sad ne ulazim u neke postizborne razgovore, nego sad samo analiziramo. Znači, imali smo moment kad je vlada glasala o rezoluciji Evropske unije na samom početku sukoba. Mislim da je dvoje ministara bilo za rezoluciju, da je većina bila protiv i da je bilo dva ministra SPS-a koji su bili uzdržani. A onda je krenula izborna kampanja i Ivica Dačić, SPS, uzimaju tvrdo, rekli, ajde da kažem, proruski stav. I drže taj stav sve vreme kampanje. E sa šta je njihov stav zaista kad se glasa, šta je kad je kampanja, ja ne umem to da razlučim i ne dajem sebi za pravo, možda pozovete nekog njih pa da kažete, pozovete ministra njihove, pitate kako su glasali. A recite mi, kako gledate na tvrdnje, dakle, da je
ova i samo ova vlast, kako navode opoziciji, kriva za putinofiliju, ako se ne varam, u Srbiji? Da, to je. Ne znam što da kažem. Zaista, da nešto bude pristojno, pametno, nije mi lako da odgovorim na putinofiliju. Moramo nešto da razumemo, ne ulazeći sad dublje. Postoji negde među građanima Srbije, pre svega u srpskom narodu, osjećaj nepravde. Osjećaj nepravde za ono što smo doživljavali pre svega u 20. veku. Negde smo i mi grešili svakako. Ali u velikoj, velikoj meri smo pretrpeli nepravdu. Posebno krajem 20. veka i rasturanjem zajedničke države, stradanjem srpskog naroda, proterivanjem našeg naroda sa vekovnih teritorija. Žigosani smo. Stigma je stavljena nas kao neke zločinci, genocidni narod, ljudi koji su ne znam šta radili, sve najgore. Stalno sa osjećajem, nametnutim osjećajem neke krivice, samo krivice, potrebe da se mi stalno izvinjavamo, da okajavamo grehe, da mi nismo dovoljno i dalje kažnjeni ili nismo platili dovoljno veliku cenu za to što smo eto nekome navodno radili. Ne isključujuće smo imali i pogrešne stvari, da smo naneli bol drugim narodima i ne isključujuće to da srpski narod mora da razume bol drugih naroda koji su isto stradali u građanskom ratu na prostoru bivše Jugoslavije, ali smo u tome svemu zaboravili, a šta je sa našim žrtvama? Šta je sa srpskim bolom? Šta je sa našim stradanjem? O njemu niko neće priča. I možda to postaje i razumljivo ili donekle razumljivo, ali nerazumljivo da mi o tome ne pričamo. Nerazumljivo je da mi o tome ne učimo decu u školama. Ne da bi ih zaglavili, zaglibili u nekom mulju prošlosti, nego da bi razumeli sadašnjost i budućnost. Jer vidite kako se sve dešava i odmotava. Pa ko je mogao da kaže pre 2, 3, 5 godina će se ovo danas dešavati? Ko je mogao da kaže da će pojaviti se nekaj virus i zaključati ceo svet? A posle toga vidjeti da to nije najgore nego da smo na ivici nuklearnog rata. Da, ali neko bi sad rekao, pa evo, vi ste na vlasti, na vama jeste da decu sada... Nama je, naravno. Da se to stavi u udžbenike, da se deca uče. Pa nije to sve pitanje politike, to je pitanje i čitave države i aparata. Nije to pitanje jedne stranke, to je pitanje cele zajednice. To je šire pitanje. A mislim da se trudimo i da smo radili na razvijanju i učenju, razumevanju dobrih, čestitih, patriotskih osjećanja prema svoje državi, svom narodu i svim građanima Srbije. Jeste, to jeste nesporno. Dakle, šta god ko mislio i vezano za... Kao što se slažem, mislim da ministar... Bitku na košarama i vezano za NATO agresiju i tako dalje. Bitku na košarama. Da učimo decu da ne postoji granični prelaz, nego administrativna linija. Da učimo decu da gde nam je najviši planinski vrh, da li je to Prokletije ili Šara, da ne govorimo mimo teritorije Kosova i Metohije. Dokle god je ovo stanje, ono kažemo da su nam Prokletije i Šara najviše planine. Najveće planine. Ali danas je to prosto neprijatno kažete, ali vi to kad kažete, eto sad nas putavate, gde ćemo letovati? I onda se vraćaš u kontekst 98. i 99. sukoba. Pa mi ni u sukobu na Kosovo i Metohiji ne pričamo iskreno. Pričamo 78 dana NATO agresije. A zaboravljamo sukobe od aprila 98. pa do juna 99. Pa rat je bio dole 98. Ginuli civili, vojnici i policajci. Mi ne smemo ništa to spomenemo. Nešto je RTS prvi put počeo stidljivo na za pohvalu da pravi dokumentarne emisije o tome. 22 godine tišine o tome. 23 godine tišine. Ajde da porazgovaram malo o ovom pitanju vlasti koje ste u jednom trenutku spomenuli. Dakle, predsednik Vučić je ostavio mogućnost opoziciji da odabere jedan od datuma koji bi, od mogućih datuma za ponavljanje izbora u Beogradu koji bi njima bili odgovarajući, ali je najavio jednu interesantnu stvar. To je moguće stvaranje, kako je rekao, čini mi se, parafrazirat ću, ali i mnogo veće većine u Beogradu nego što je sadašnja, dakle, koju u ovom trenutku bi mogli da naprave SNS i SPS. Kako tumačite tu izjavu? Da li je time ostavljena možda mogućnosti za saradnju sa nekim od opozicionih partija? Ja prvo nemam
dilema je će SNS imati većinu, SNS da će imati većinu u Beogradu. Vidjet ćemo sa kojim partnerima, ali ne bi isključio mogućnost da se ide ponovo na izbore. To je sad stvar stranke kako će odlučiti. A ja i dalje ponavljam onu moju ideju da smo trebali ići ponovo i na parlamentarni izbor. Trebali smo ponovo ići na parlamentarni izbor. Pošto je u Srbiji ispao da onaj ko je dobio 3-4% pobednik, onaj ko je dobio 43% gubitnik, pošto oni koji su nama rekli da ćemo izdati Kosovo i uvesti sankcije Rusiji i ostaviti Republiku Srpsku, su spremni da idu u koaliciju sa onima koji bi odmah uveli sankcije Rusiji, koji su predložili rezoluciju o deklaraciju o genocidu u Srebrenici i koji kažu da je Kosovo nezavisna država, spremni su odmah da naprave vlast. Mislim da i tekako postoje argumentacija da idemo ponovo na izbore. Ali mnogi očekuju... Predsjednik je odbio to, to sam razumio. Da, jasno, ali mnogi opoziciji upravo očekuju, dakle, evo, potencijalno uvođenje sankcije Rusiji, pa da onda kažu, ajmo sada na nove izbore, evo, SNS je pogazio ono što je pričao i tako dalje. Jasno. Očekivajući da će da se raspu glasove. Prvo su čekali da se desi nešto oko Kosova i Metohije, a sad im je, evo, još aktuelnije, pošto je veći pritisak, a to je pitanje sukoba NATO pakta i Rusije. Direktan sukob NATO pakta i Rusije. A naravno, sa direktnim implikacijama i na naš položaj oko Kosova i Metohije. Sve je dobilo na dodatnoj težini i na ubrzanju. Na još većim pritiscima. Videli ste saopštenje i G7 grupe zemalja. Videli ste izjavu i visokih nemačkih dužnosnika oko prijema Kosova u Savet Evrope. Sve vidite da se komplikuje. Dodatno komplikuje, usložnjava i dramatično otežava položaj Srbije. Rekao sam u jednom trenutku, i stojim za toga, dakle, da uvek jasno kažete svoj stav javno, pa me interesuje, jeste li za kontinuitet ove vlade i nastavak saradnje sa Socijalističkom partijom Srbije? Ja sam svakako za kontinuitet politike koja je dovela do razvoja Srbije, do ekonomskog procvata, snaženja države, do većih plata, do politike da penzije treba prate plate, do razvoja infrastrukture Srbije, otvaranje velikih broja fabrika. To je ključni kontinuitet koji treba bude zadržan u sledećoj vladi, ako je ovakva izborna volja građana. A tehničko je pitanje s kim će SNS da pravi koaliciju. I bilo bi nekorektno i kao potpredsednik SNS-a da pre sastanka glavnog odbora predsedništva javno nastupam sa nekim privatnim stavovima ili pogledima kako to treba da je. Za mene je ključni kontinuitet politike, ali mi je ključno isto i kontinuitet politike odbrane državnih i nacionalnih interesa. Ovo je provodio Aleksandar Vučić i vlada. Da li biste prihvatili... Odbrana Kosova i Metohije, odbrana srpskog naroda gde god živi, jačanje države, saradnja sa svima, ali za saradnju je potrebno dve strane. Ne može samo srpska strana ili Srbija da želi saradnju, a da drugi žele da nam udaraju šamare i ćuške. A da li biste prihvatili mesto predsednika vlade ukoliko bi nam bilo ponuđeno? I treći put već prolazim kroz sve to, tako da držim se svog posla. A to je posao gradonačelnika i potpredsednika SNS. Porazgovarat ćemo, nadam se, imat ćemo vremena i vezano za Novi Sad, neke teme vezano za Novi Sad, ali hoću još malo samo o ovoj unutrašnjoj politici na republičkom nivou. Dakle, poslednja informacija, evo, vezano za dešavanje u Fijatu, kaže da su radnici zadovoljni, da je u razgovoru sa ministarkom Darijom Kisić-Tepavčević postignut dogovor za socijalni program uz napomenu da niko od radnika neće dobiti otkaz. Kako, međutim, tumačite tvrdnje da je vlast, evo vi ste govorili o uspesima vlasti u prethodnih 10 godina, a kaže se dakle da je vlast za 10 godina upropastila fabriku automobila u Kragujevcu. Dakle, odnosno evo i to da kažem da... Kako smo to uspeli? Tvrdnja, Vučićeva tvrdnja da srpska autoindustrija ima svetlu budućnost, u stvari se svodi na ovo što se dešava u Fijat. Da vas podsjetim, Boris Tadić i tada Demokratska stranka su dobili izbore 2008. U predveče izbora su potpisali taj ugovor koji nikad nije objavljen sa Fijatom i
Dinkić izašao sa onim obećanjem od 1000 evra, šta je bilo već, kako je išlo to obećanje. Na tome su dobili za njih neverovatan broj glasova, 20 i nešto %, pa su ispali da su pobednici. Sa 20 i nešto %, samo da se podsjetimo. I to je tada bio, eto, za njih fenomenalan rezultat. Pri tom mislim da je Srpska radikalna stranka bila gotovo izjednačena sa Demokratskom strankom, uz svu tu logističku pomoć. Ti isti koji su pravili taj ugovor i ostavili sve te odnose takve sa Fiatom, danas nisu fair i korektni bar da ćute ili da kažu mi smo takve poslove zaključili, nego drže predavanja kao i za Rio Tinto. Oni koji su ga doveli, ti su posle štrajkovali. Oni koji su prodavali svoje parcele Rio Tintu, ti su posle protestovali i blokirali ulice. Nikom ništa. Ja mislim da je država Srbija pokazala odgovornost prema svojim građanima, prema zaposlenima i da autoindustrija ima svetlu budućnost u Srbiji. Apsolutno sam siguran da autoindustrija ima svetlu budućnost u Srbiji i na toj mapi snažno mesto upravo centar Šumadije, odnosno Kragovac. A Srbija će voditi računa o svojim građanima uz jednu vrlo bitnu napomenu. Građani su se 5. oktobra 2000. godine opredelili da Srbija bude deo kapitalističkog ekonomskog sistema, liberalnog kapitalizma, tržišne privrede, kako danas to nazivamo, i da postoje pre svega dominantan uticaj privatnog kapitala, privatnih investicija i da država samo postavlja margine tih odnosa, da unutar toga je odnos poslodavca i sindikata, poslodavca i zaposlenih. To je prva činjenica. Druga činjenica je dramatično su promenjene okolnosti. Dešavale se krize izazvane COVID-19, dešavala se kriza sad izazvana, strašna kriza, da sada nesaglediva. I u kontekstu i kvantiteta i kvaliteta, ako možemo govoriti o kvalitetu krize, jačini, volumenu, koja pogađa sve, ne Srbiju, ne srpsku autoindustriju, ne autoindustriju u Srbiji, nego ceo svet. Ceo svet razara. A mi smo uspeli da čuvamo radna mesta, da otvaramo nova radna mesta i da omogućimo dobar, solidaran, snažan socijalni program za one ljude koji su pogođeni ovim negativnim činjenicama ili okolnostima koje se dešavaju. Ne nama, nego celom svetu. A sad ako bi mi hteli Srbiju da posmatramo kao izolovano ostrvo, možda bi to bilo interesantno, ali je realno nemoguće. Nemoguće da Srbiju ne pogađa cena goriva, gasa, nestašica, ne znam, čipova ili nikla ili već kog materijala, da ne oseti Srbija poremećaj na automobilskom tržištu celog sveta ili nekom drugom tržištu. Ja sam samo to, neko želi da vidi, ali neko ne. Imamo još možda 2-3 minuta vremena i hoću da vas pitam, evo, vezano za gradsku temu. Iz opozicije napadaju vašu najavu novog urbanističkog plana Novog Sada, tvrdeći da u njemu nema nijedna ideja kako urediti urbani život grada, već se sve svodi, kako se navodi, na interes investitora, posebno kada je reč o priobalju. Kako vi gledate na te napade? Dobro je da opozicija kritikuje. Dobro je da se čuje različita mišljenja. Dobro je da ne mislimo svi isto. A ja čvrsto stojim iza predloga generalnog urbanističkog plana grada Novog Sada za najmanje 10 godina iz prostog razloga što ga je pravila struka, a ne politika. I što smo ga vratili struci, što su radili urbanisti, arhitekte, ljudi sa fakulteta, ljudi iz različitih državnih instituta, stručnjaci za sve one oblasti o kojima se raspravlja ili koje treba da budu inkorporirane u taj ključni, krovni urbanistički plan, sa mnogo novina koje popravljaju upravo urbani život grada. Oplemenjuju ga, daju mu novi kvalitet i podižemo ga na viši nivo. Niko neće kaže da smo po novom GUP-u predvideli 180 hektara više zelenih površina nego postojećih. Niko neće kaže da smo veći deo priobalja vratili apsolutno u zelenu zonu, a danas po važećem GUP-u koji je iz perioda ti koji me kritikuju, eksperata, profesora marksizma koji se razumeju urbanističke planove, tu bi bila predviđena građevinska zona. Ali ja da zastupam politiku da grad nema mostove,
da mi ne treba gradimo mostove na mestima gdje su ucrtani pre 60 godina. Pre 60 godina. Ne 6 godina. Ne 6 meseci. Nego 60 godina stoje magistralni pravci i sa mostovima na reci Dunav. I da danas neko kaže mi to nećemo, zato što mi to ne volimo, jel to ti radiš? Jel ti je pare dao Vučić? A mi smo protiv vas, pa mi nećemo da tu most. Ja ne mogu tu politiku provoditi. Stojim iza ovog UPA, samo zato što je struka radila na njemu i što nikad transparentnija rasprava o tome nije bilo. Ni u jednom gradu niste čuli. Mi smo imali 3 mjeseca raspravu u GUP-u. Javne prikaze, javne sednice, incidente nam pravili, bacaju dimne bombe, pretili. Njih 10. 10 ljudi uđe pravi haos. Ne daju da se razgovara. Ne daju da učestvuju ljudi koji imaju zaista neku muku ili neku primetbu ili neki predlog, sugestiju, pitanje. Da učestvuju. I sve to izdržali. I sve to izdržali. I pripremili GUP koji će biti na ponos daljeg razvoja grada. Upravo inkorporirajući, prihvatajući i predviđajući implementaciju najsavremenijih načina urbanog života u gradu. A to da vratimo Novi Sad u pre 50, 70 ili 170 godina, ja ne mogu i neću. Samo mu ime kaže da mora da bude novi. A sačuvali smo, a to ranije nije bilo, sačuvali smo i najstarija gradska jezgra. Sačuvali smo taj DNK grada. Zaštitili ga, obnovili, rekonstruisali. Ali grad mora se razvija, grad mora da živi. Utiska sam da je nekad najbolje ništa ne raditi. Najbolje ništa ne raditi, ne zamerate se nikom. Da, upoređuje se ta priča o kojoj govorite vezano za priobalje sa Beogradom na vodi, pa se onda kaže... Pa ne postoji ništa slično pri tome, ja mislim da je Beograd na vodi fenomenalan projekat. Ali nema ništa slično. Ovdje je pitanje na... Govorim u negativnom kontekstu se povezuje. Ja mislim da je Beograd na vodi odličan projekat. Odličan projekat. Da je preporodio Beograd. Ali da vam kažem, ovdje je pitanje, isto neverovatno, paradoks, pitanje je nekadašnjeg brodogradilišta koje je u onoj lopovskoj privatizaciji privatizovano za vreme oni koji su protiv sada svega ovoga. Oni ga prodali nekome koje je ubijen u mafijaškom obračunu zbog šverca cigara u Grčkoj. Niti se više brodovi proizvode godinama unazad. Onda ga privatni današnji vlasnik kupio od neke banke koja je imala hipoteku. I oni mi kažu, mi nećemo tu da se išta radi, zato što je vlasnik ta i ta firma, srpska firma, nije dobro. Vi je dajete privilegovan status, zato što predviđate da može da se razvija taj deo grada. Jer neće više biti brodogradilišta. Jer ste ga vi opljačkali i privatizovali burazerskim putem, a mi sad treba valjda da idemo tamo da sadimo šišarke. Tako što bi morali otići da otkupimo od sadašnjeg vlasnika. I onda bi vjerojatno to platili skuplje, pošto ovaj kupio od banke sa nekim diskauntom, sa popustom. A onda bi ispalo da smo nekom dali privilegiju da zaradi ne znam kakve pare na kupovini i prodaji. A niko ne kaže da smo drugih 180 hektara koji su predvidjeli da bude građevinska zona uz Dunav, vratili kao zeleni pojas. Niko ne predviđa, nekad ne kažu da smo predvidjeli bezbedne veslačke staze. I sve tako je da ne opterećujemo vaše građane. Bilo bi interesantno se pojavi Nemačka, Izraelska, Ruska, Američka ili ne znam čija kompanija da gradi tamo. Da li bi bilo protesta? A kad srpska firma treba nešto gradi, eto je onda... Vi nameštate posao investitoru, vi ćete ne znam šta da... Jeste, ja ću da ne znam šta da uzmem 2 stana tamo i da potopim Novi Sad. Stvarno mislite da se svi prodaju i da su svi na tržištu. Šta znam, lokal tamo koji će inače se potopi, pošto ćemo potopiti Novi Sad kad to urade. Ali oni polaze od sebe, su tako radili. Ja se vladam odgovornošću i prema građanima, a moralnom odgovornosti prema moje porodici, prema moje sinovima i sutra nadam se deci... Moje dece, koje treba da žive u istom tom gradu. Hvala vam, gospodine Vučeviću. Evo, time ćemo završiti. Hvala vam što ste odvojili vreme za ovaj razgovor. Hvala vam. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak dana.